Dobro veče, poštovani gledaoci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Srbija danas obeležava 28. godišnjicu zločinačke akcije Oluja, kada je proterano 220.000 Srba, a preko 2.000 je ubijeno. Tim povodom ja sam večera zvala Nenada Jurišića, autora dokumentarnog filma Put u nepoznato, koji se upravo bavi ovom temom i razgovarat ćemo o tome kako je to izgledalo iz ugla dečijih očiju, jer ona su najiskrenija i najrelevantnija. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, meni je interesantno, razgovarali smo pre emisije, vi ste iz Beograda. Tako je. Dakle, niste ni bili akter u Koloni. Bio sam i mali. Da, bili ste da. Mali, da, vi se prosto i ne sjećate toga. Pa vi da. Vi ste zainteresovali za ovu temu i meni je to jako interesantno kako ste uopšte sada došli do toga da, jer malo ko se bavi ovom temom danas. Jeste, pa mi smo se potrudili, prvobitno smo imali neko interneke razgovore među prijateljima gde smo došli do te teme. Onda smo tu temu onako krenuli da razrađujemo i došli smo na ideju da napravimo film koji bi bio istorijski dokument koji bi mogao da služi i dalje ljudima koji će se baviti time u istraživanjima svojim, da kažem, naučnim. Jer ovo svedočanstvo do sada nije postojalo. Postojalo su svedočanstva i policije, i vojske, i političara, i starijih ljudi, i drugih. Ali iz ugla deteta nikad nije prikazana cela ta tragedija. I Milan Gulić, istoričar koji je bio gost kod nas više puta u televiziji Stara Pazova, je dečak iz Kolone. On je dosta doprineo, je li tako? On je bio saradnik na scenariju. On je probitno bio pozvan da učestvuje kao sagovornik, pa smo onda razgovarali i ustanovili smo da bi najbolje bilo, s obzirom na to tema koju se on bavi generalno u svojoj nauci, da bi bilo najbolje da jednostavno bude konsultant koji će pratiti da se ne skrene u neke lične doživljaje koji bi mogli da budu istorijski iskrivljeni, nego da se držimo istorijske činjenice koje su takve, a da onda to do sve dodatno provučemo kroz oči deteta koje su u tom trenutku svedočile svemu tome. I ne samo Milan, tu je još, ima tu dosta ljudi koji su danas uspešni, poslovni ljudi u Beogradu, da, koji su bili sagovornici. Među njima je jedan doktor, njegova priča ovako jako interesantna. Jeste. Zapravo imamo dva doktora, jednog medicine, drugog anglistike. Da, mislim, sve priče te deluju možda nekom, pa dobro, oni su bili u Koloni, pobegli su, strašno je, ali kad se malo zagrebe ispod površine, vidi se da je svaka priča bila tragedija na svoj način i svaka je, mislim, ovako sad gledalcu može biti zanimljiva, glupo je reći zanimljiva, jer to nije nešto čime bi ljudi trebalo da se zabavljaju, ali svakako može da se nauči mnogo toga iz njihovih priča. Pre svega kako su preko noći postali od 9-11 godina punoletni, što sami kažu u filmu. Vi ste to snimali na autentičnim lokacijama. Kako su oni to doživjeli? Znam da je bilo nekih problema da se ponovo to proživljava, da je to bilo jako teško. Jeste. Inicijalna ideja je bila da snimamo na dve lokacije, ali na taj način da ista pitanja, isti intervju prođemo u Beogradu na neutralnoj lokaciji koja ne izaziva dodatne emocije, da bi kasnije otišli u Hrvatsku i snimili ista te intervjue. Znači, ne bi postavili druga pitanja bilo šta, nego samo da bi doživjeli da vidimo kolika se tu transformacija dešava sa njima dok se lome i prisjećaju svega toga što su proživjeli. To pravi kroz ceo film odličan odnos tog vremena koji se desilo i sadašnjeg vremena koje je u stvari zanimljivo kad se tako uporedi. Kako drugačije reaguju. Mislim, sa psihološke strane je to onako prilično zanimljivo, a takođe i obogaćuje ceo taj sadržaj zato što se i oni prisete stvari koje se ranije nisu ni setili dok je snimano u Beogradu. Ima jedna rečenica kada oni kažu nismo mislili da se nikad više nećemo vratiti. Upravo se i zato zove tako put u nepoznato. To je jedan put u neizvesnosti. Oni nisu uopšte bili svesni u tom trenutku da je to zapravo jedan novi život i da je sve što će ostati, kako oni negdje kažu, fotografija i sećanje. Da. To je ovako vrlo tužno. Neki od njih su krenuli misleći slonit će se malo tu sa strane, baš da ne budu u jaku bombardovanja, kao što recimo Knin bio granatiran i sve. Neki su nisu znali šta će se desiti, ali generalno su svi bili, koliko sam ja razumeo, stava idemo samo malo da se sklonimo pa ćemo se vratiti.
I onda sve te sad njihove reakcije koje oni imaju kroz ceo film u stvari govori da su oni vremenom što su dalje odlazili, što se to pomeralo sa predgrađa Lupom Knina, pa su onda otišli dalje do granice sa Republikom Srpskom sadašnjom, pa onda dalje sve su bili sigurniji da se više tu neće vratiti. I oni su se uglavnom dobro snašli u Srbiji, ali ima i onih čiji status nije i dan danas rešen. Jeste. Prosto šta se, da li ste u kontaktu bili sa njima koji... Jeste, pa mi smo imali preko 50 ljudi s kojima smo imali teko preliminarne intervjue, s kojima smo razgovarali kako bi uspeli da uklopimo priču, zato što je moja ideja bila da bez obzira što kreću iz različitih delova sadašnje Hrvatske, to je Krajine, da im se priča prepliće geografski, da pokuša na bilo koji način da ih poveže. I onda sam zajedno sa Draganom, koji je psiholog, pa je njoj mnogo bilo lakše da prođemo to. Da, Dragana je Jurišić, moja sestra, tako je, da ona je producent filma. Onda smo na taj način pokušali da isprepličimo, da ne bude samo ja sam bio tu, on je bio tamo, mi smo došli, nego da pokušamo da povežemo tu priču na taj način da sve vreme izgleda kao da idu zajedno, iako se oni nisu ni poznavali, nego se upoznali tek kad smo išli zajedno na snimanje. Sjajno. Da li ste imali problema prilikom snimanja? Moram to da vas pitam s obzirom na to kakve note stižu od Hrvata stalno kada se pominje Oluja i kada se govori o pogromu i kada oni negiraju da je to bilo kakvo etničko čišćenje, svi znamo da jeste. Pa, mislim, problemi. Problema sa njima konkretno nismo imali, zato što nisu ni znali da radimo. Dakle, nije bilo neke obstrukcije, na to mislim. Ne. Pa mi smo uglavnom išli na privatnim posedima koji su njihovo vlasništvo i tu smo mogli da snijamo bez problema. Problemi, ovako dok smo bilazili tamo među ljudima i sve, ne postoje. Jednostavno, ne znaju oni što se mi sad tu vozamo i šta radimo i na čemu smo radili, što je u principu dobro. Ali i sam film nije film koji upire, aha, vi ste Hrvati, vi ste zločinci, vi ste... Mislim, to je jedno svedočenje kroz nevine oči deteta koje samo pričaju o tome šta su mi tu bili krivi pa nam se sve ovo desilo. Ne upirujući u prste ni u koga. Niko je kriv sa naše strane, sa njihove strane ili s bilo čije strane, ako se može uopšte tako reći, nego jednostavno, nama se desilo to što se desilo i mi smo proživjeli to što se desilo. Da li će se neko prepoznati u tome da je uradio nešto loše ili dobro, to je sad već do gledalaca i oni koji budu videli film. Ali ovo je jedan značajan zapis i kao što ste rekli na početku, može da bude ostalim istoričarima u budućnosti polazište. Tako je. Vi ste imali Milana Gulića koji definitivno raspolaže istorijskim činjenicama. Kako komentarišete recimo neke druge autore, ja ne bih sada nikoga mi ovdje da prozivamo, naravno nije mi to namera, nego pričali smo i prije emisije, često se relativizuju zločini, ne samo kada je reč o Luji, nego kada je reč o Jasenovcu, u bilo kom filmu, da li je to dokumentarni, dokumentarni ili igrani, to se dešava. E sad, ovo je iz ugla očiju, kažem, deteta i tu nema greške, tu ništa sem istine ne postoji. E, kako komentarišete sada, recimo, neke druge pokušaje, da kažem, da se predstavi ta istina? Mi smo od starta u ceo projekat ušli vrlo oprezno, da bi izbjegli bilo kakva krivljenja kroz istorijske činjenice. Zato nam je Milan puno i pomogao kao konsultant profesionalni na celom projektu. Jer kada neko ima neko sećanje, to sećanje se vremenom kiti raznim tuđim sećanjima i onda ljudi počnu da veruju da je to zapravo njihovo sećanje. Da, to. A to se nije desilo. I onda nam je praktično Gulić tu pomogao kao jedan filter da to sve očistimo, da bude što preciznije i tačnije, da sutra opet ne bi imali problem. Aha, uhvate se za neku stvar i kažu eto, to se nije desilo ili to se desilo. Stvarno smo se trudili da što se toga tiče bude onako maksimalno istorijski tačno, koliko je to moguće. Naravno, sigurno može se povući neka greška, ali to je sad već toliko sitno da mislim da je, iako postoji, da je zapravo i nebitno. Kako drugi ljudi pristupaju u filmu na ovu temu i generalno na teme stradine naših ljudi, da kažemo od balkanskih ratova pa do savremenih. Naravno, ja sam samo neke pomenula, sad je to čitav ovaj niz. To je sad već priča sama za sebe i svako ima odnos prema toj temi, polazeći od sebe i šta je cilj tog projekta.
Ako je cilj projekta da se, kao što smo mi, ispriča neko svedočanstvo, onda će to biti određeno na taj način. Ako je cilj da se opet napravi neka politička poruka ili propaganda ili nešto, to je opet onda drugi pravac. Tako da kažem, ima 1000 ljudi, 1000 autora koji su na različite načine radili. Ono što niko nikad nije radio, to je tema ova koju smo mi uzeli, a to je da celu tu sliku prikažemo kroz oči deteta koji, kao što sam već rekao, nisu ni znali šta se tu desilo. Čak jedan od sagovornika i kaže, mi kad smo videli u Sloveniji šta se dešava, mi smo mislili da se neko šali, oni smo mogli da verujemo šta je to. Dok se na kraju nije prelilo i tu. I da li je to cilj da se pokaže neki način i koliko su izdržljivi Srbi iz Hrvatske i koliko, kako to kaže naš narod, koliko su žilavi, to su ipak preživjeli. Kad kaže mi smo svašta preživjeli, pa možemo još ne znam koliko ratova. A evo sad ovo, nažalost, se dešava na Kosovu. Ljudi povezuju često sa pogromom da bi moglo da dođe do nekog takvog, ne daj Bože, naravno, ali etničkog čišćenja. Pa evo, čisto da uvežemo malo i tu priču, pa da čujem i vaš komentar na tu temu. Jer opet nam se dešavaju slične stvari. Jeste, ali to je sad, kako kažem, tu već klizimo u tu neku politiku, a s druge strane, pa ne znam šta bih rekao. Mislim, naši ljudi su stradali i naši ljudi su generalno čvrsti kad se pogleda još od povlačenja preko Albanije i Krfa, pa su na kraju probili Solunski front. Mislim da to nije vezano za geografski položaj, nego za poreklo dakle su došli. Dobro, moje... Generalno sve prostore. Tako da mislim da, da, svaki deo gde su naši ljudi živjeli ima svoju neku specifičnu karakteristiku, isto kao što svi oni dalje pričaju koji su učesnici u filmu da su oni možda i poslednja, mislim ne možda, jesu poslednja generacija krajišnika, onih što su bili koji se sećaju Knina i svi tih ostalih predela, kakvi su nekada bili. Ali ono, nažalost, što svi koji odu tamo shvate da to uopšte više nije isto mesto, to se zove, kažem, lupom Knin. Apsolutno. Ali tu više nema tog komšije, nema tog mirisa, nema kao jednostavno drugačije. Kao da nikada nije ni postojao tako život je, da. Tamo. I onda, se, ja mislim, tek tada desi taj neki psihološki krah u njima da oni shvate da se vraćaju nešto što i da se vrate više ne postoji. Da, postoje život pre i posle kolone. Tako to je, čini mi si rekao jedan od aktera u filmu i to je po meni negde najjezivija rečenica. Da. Ali ovde film jeste poenta da život postoji zapravo posle. On jeste da se deli na pre i posle, ali on traje, prosto neće tako se dalje... Ovaj, što kaže happy end je na kraju, koliko god bio teško priča. Koliko god je oksimoron happy end, ovde jeste happy end, stvarno. Ja sam to pričao i ranije. Jeste, mi smo uzeli ljude koji su uspeli da se ostvare u svojim karijerama, kažem, doktor nauka, doktor medicine, ekonomisti, evo, jedan čovjek radi u hitnoj pomoći. Znači, to su sve ljudi koji nama doprinose u društvu i koji nama znače. Bilo bi dobro da znače u tim predelima odakle su došli. Ne zato što i on, što neko može pomisli, mislim, to su oni ranije pričali, to se dešavalo 90-ih, su pričali šta će oni ovde, što se ne bore tamo, što ne ostanu. A to su sve bile priče ljudi koji su živjeli u Beogradu ili drugim delovima Srbije koji nisu ni videli šta se njima zapravo dešava. Da su ljudi koji su ostali bili ubijani. Pa hajde sad ti ostani. Ili se kockaj. Mislim da to nije baš kocka za život. Ne treba. Apsolutno. A da i dalje traje taj neki hladni rat na relaciji Hrvatska-Srbija jeste dokaz upravo i obeležavanje u Prijedoru dana sećanja, gde je opet problem nastao zašto Prijedor. U stvari, Prijedor je prvi, je li tako, grad koji je negde prihvatio izbegle. Da. Pa oni su išli preko Republike Srpske dole, pa su išli posle dalje u Srbiju, su ulazili. A to je ono što sam rekao. Oni tek kad su... Ja mislim da su najviše njih je i shvatilo da se neće vratiti to kad su prešli granicu s Republikom Srpskom, kad su ušli. A pogotovo je bio krah kad su došli ovde, što je jedan od sagovornika i priča baš u filmu, da kad je došao preko granice, kad je ušao praktično u Srbiju, da je imao osjećaj kao da ih doživljavaju kao neprijatelje, kao da su opasni. A on je bio u šoku i dalje šta se uopšte tu sve izdešavalo. I onda očekujući da će doći, on se osjećao sigurnijim u smislu aha, neće neko da presteče kolonu ili neće neko bombardovati kolonu, što se sve izdešavalo. Ali ja mislim da
da u tom trenutku je u njemu bila ta, ajde kažem, taj krah jednostavno emotivni u kome kad je video da su policajci bili ono daj da vidimo ovo šta je ovo nekako, a ne gde ste, ajde prođite. Ta toplina, mislim da je u njemu, da je falila da bi se osjećao bolje u tom trenutku. Sad opet, to je njegovo lično kako je on doživeo. Ne znači da je već peti u redu koji je išao kroz te prolaze bio doživao to možda malo toplije. Kažem, mislim, svako ljudi su različito to percepciju doživljavali. Zato je zanimljivo čuti te naše sagovornike kako je ko u stvari doživeo i na koji način je došao. Neki su došli kolima, nisu ni videli kolonu. Nekima su zapaljena bila kola pa nisu ni mogli da dođu kolima, pa su došli traktorom. Pa je onda bilo ovde, a što ste vi došli traktorom koji tamo nemate kola? Mislim, jako je to stresno sve kad se spoji, gde su ljudi potpuno, da kažem, eto, još jednom, koristim konstantno tu reč, ali to zapravo i jeste tato, tako dečija duša je najčistija i najnevinija, da tako da izmislim reč. Oni ne znaju šta, kako, gde, zbog čega. Oni samo znaju da odjednom nešto krenulo se puca, da oni moraju da idu, da im komšinice tamo stradaju, da moraju da se izvlače, da moraju da kupe sve svoje, da im pale životinje, žive, da ih traže po kućama. Mislim, ko bude odgledao film, vidjet će ta svedočanstva, da ne ulazim sad u detalje. Mislim da sasvim dovoljno zainteresovali smo ove ljude da pogledaju zaista, evo, ako ja mogu da kažem da je sjaja. Hvala. 50 minuta traje. Sat i 10. Sat i 10 minuta, ja se izvinjam na ovom propustu. Prošle godine je bila premijera, jest. Ali problem je što, jel tako, neće sve televizije u Srbiji baš da prikažu film. Zašto? Pa ja ne znam. Mi smo pristupili to kao nezavisna produkcija koja nije bila u saradnji sa većim produkcijama i sa distributivnim firmama i sve, nego smo mi sve sami organizovali i mesta gde ćemo da radimo projekcije i samu premijeru, tako da smo nekako želeli da što više odradimo sami kako bi što manje uticaja na sve to bilo izbjegnuto, tako da kažem. On će imati ovih dana, je li tako, prikazivanje na još jednoj televiziji. Sad u 4. augusta u petak na N1 televiziji će ići premijerno na televiziji u 19.35. Do sada je bilo po bioskopima i manastirima gde smo išli da puštamo. Čak smo, eto, pomenuli ste Kosovo, išli smo i na Kosovo. Da pomenemo i to, da, obavezno. Tako da, ima svoj život, lepo je prihvaćen, koliko god bila ružna tema. Ali, kao što rekao, poruka je pozitivna. Poruka je ta da jednostavno nema sad odustajanja, nema stajanja, mora da se uradi nešto i ti ljudi su uspeli da urade nešto i ja sam zbog toga jako srećan. Ali ono što sam krenuo bio pričan pa mi je pobegla misao, naravno da još uvijek ima puno ljudi koji se nisu snašli, koji sad već i dan danas žive možda po nekim kasarnama, ne znam ni ja, koje su tada udeljivane bile kao privremeni smeštaj. To su strašne priče. Mi smo se trudili da nekako izvučemo nešto pozitivno. Ne kažem da ovo treba zanemariti, staviti pod tepih. Možda bi bilo pametnije čak i to istaknuti. Ali, kažem, poruka sama da moraju da izguraju to sami je ta to je u stvari, što hoću kažem, to je ta suština, to je što pokušali da izvučemo. I veliku bez želje da stavimo, kažem, po tepih ljude koji se dan danas nisu snašli ili koji imaju probleme razne. Mislim, ostati bez svega, to je, mislim, ljudi ne mogu da shvate. Ajde, zemljotres kad se desi ili nešto, to su isto tragedije, ali ovo kad te neko juri i ti bežiš, mislim, to su filmske scene koje mislim da niko kome se nije desilo ne može da shvati. Kao kad neko kaže, ne znam, mjesec je ne znam koliko hiljada kilometara udeljen, mi to ne možemo da percipiramo. Isto tako ne možemo percipiramo, kao što ne možemo tu razdaljinu, tako ne možemo ni da shvatimo šta je to što kroz to čovjek prolazi kada mu se tako nešto dešava. Ni ja nisam, ja sam razgovarajući sa njima kroz te intervjue, aj sad da pokušam onako redom da ispričam, pošto nisam novinar. Tu sam čujem sa Draganom dosta radio i razmišljao na koji način da pristupimo samim intervjuima sa sagovornicima. Mm-hmm. I onda smo imali samo neke okvirne smernice zbog sadržaja filma, ali ja ni u jednom trenutku nisam želeo da ih prekidam. Zato što
imam utisak kad bi prekinuo, da bi se njihov taj neki emocija i sve koje su oni taman uspeli da se zaborave i kamere i sve i s kim pričaju, nego kad su zaista oni ušli u tu priču i kad krenu da pričaju, svako potpitanje bi bilo ko šamar, bukvalno. I onda smo ih zato puštali da ispričaju onako te priče što je više moguće u celini, pa onda ako baš negde skrenemo, ajde kao malo čisto se vratimo i onda nastanemo dalje. Tako da, kažem, mislim da je pun sadržaja. Nije pun rekonstrukcija, što se to kaže, dokumentarnih kao filmova koji ukoliko imaju rekonstrukcije. Čekuju, da. Da, nema ti kao specijalni efekt. Ima dosta arhive koju smo koristili, ima njih koji razgovaraju. I naravno snimali smo ih i na njihovim radnim mestima kako bi mogli da dočaramo, da napravimo opet tu neki kontrast kroz što bili, kroz što su prošli, šta su sada. Pa da imamo celu tu zaključanu jednu priču u cijelini. I da li ste razmišljali da pošaljete film na neki od festivala dokumentarnog filma i da li ste to već uradili? Jesmo, da. Slali smo bili na razne domaće i strane festivale. Za neke još uvijek čekamo odgovor, za neke još uvijek Da li zadovoljava propozicija festivala? Da. Ono što ja znam jeste da zadovoljava po mom onako jednom mišljenju sve propozicije za festival. Učestvovali smo na festivalu u Gračanici, što je onako baš bilo i naš film je onako baš bio dobro prihvaćen. I nažalost, ljudi koji su gledali šta se dešavalo ljudima u Hrvatskoj i Ukrajini su nekako uspeli da se prepoznaju. Jer oni, jeste da se sada misli da može opet tako nešto da se desi, ali to se već desilo njima dole. Tako da, ne znam, ima tu puno teških priča koje jednostavno čovjek ne može da uklopi sve u jedan film. Isto je tako bilo i sa njima kad smo razgovarali. Jer smo mi, izjasnijem, imali smo, sa svaki smo imali materijala po sat i po vremena. Sad kad se spoji njih petoro, pa to je znači velika količina materijala izvući sada. Meni je bilo jako teško da bilo šta izbacim. Jer šta god bi izbacio, za koji god segment njihovog puta da sam se uvatio, bilo mi je žao da izbacim da se ne čuje. Dovoljno i da ćute i da samo gledaju i njihove oči prosto sve kažu. Šta je dalje u planu za kraj da pitam? Jel snimate nešto ili ćete ostati u istoj temi, možda neki drugi deo? Razmišljali smo da se bavimo još tom temom, ali iz nekih drugih uglova. Ali za sada to onako stoji, što se kaže, da se krčka kao ideja. Projekt. Da. Ali ono na čemu sada trenutno radimo, to je dokumentarac o Prvom svjetskom ratu i saradnji saveznika, konkretno francuskih, u proboju Solunskog fronta i posle dalje sa prijateljstvom između Francuske i Srbije koje je trajalo i u vreme bombardovanja i svih ratova što je prolazilo, jer to je onako prilično jedna interesantna priča koju malo ljudi zna da uopšte je postojala. Sjajno. Tako. Hvala što ste bili moji gosti, što smo pričali o ovoj temi baš evo godišnjicu obeležavanja Dana sećanja na žrtve Oluje. Hvala vama. Poštovani gledaoci, pogledajte obavezno dokumentarni film Put u nepoznato i vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.